Takođe, ukoliko možete da ispružite noge, u ovom položaju ne bi bilo loše da se na kraju vežbi za nogu, za donje ekstremitete, radi i stezanje potkolenica, to jest mišića listova potkolenice. To često bude problem, dakle, kod osoba koje žive sa cerebralnom. Pokušajte sami snagom svojih mišića sa prednje strane da vučete stopala ka sebi. Ukoliko je to moguće, ako ne možete skroz da ispružite noge, savijte slobodno malo kolena i radite to isto. Dok ne osetite da vam se isteže, da istežu mišići liste, to jest zadnje lože, potkolenice. Ako to nikako ne možete sami ili vam teško ide i nervirate se zbog toga, svakako će vam pomoći ukućeni. Najbolji način za to je da se prstima šake uhvati peta. Sad je meni malo nezgodno na sebi to da pokazujem. Nisam toliko razgiban. Ostatak podlaktice ide preko stopala. I dakle, stopalo se izvlači, bukvalno vučete petu ka dole, a stopalo i prste savijete ka vama. Dakle, da se ne gura samo stopalo ovako, već da se pomogne taj pokret time što će se peta dodatno izvlačiti, dakle, u suprotnom smeru.